Ljudi, ja sam Kole i dobrodošli u moj novi vlog. Dobro jutro vam želim jer je trenutno koliko 5:50 ujutro i danas je poseban dan jer putujem u Zagreb. Putujem u Zagreb sa jednim prijateljem, imate njegov kanal u opisu. I da, putujem u Zagreb na snimanje za Jumbus Video Star. Danas je to meni poseban dan jer ću poznat puno ljudi, znači poznat ću sve finaliste, žiri i možda nekog iz Jumbusa, to još ne znam. Imam bus u 7:10 ujutro, tako da se trebam požurit i moram spremiti, znači kameru, baterije za kameru, slušalice i šta ja znam, punjač, znači ne smijem ništa zaboraviti, ako zaboravim gotov sam. Moram uzet prijenosni, joj da, di mi prijenosni, a vada ću ga naći. Jedva čekam da dođemo u Zagreb, da vidimo malo Zagreb, sve ću vam pokazati u vlogu, tako da nadam se da ćete uživati u ovom vlogu i da, pretplatite se na kanal i obavezno stisnite zvonce ako vam se svidi ovaj video i općenito kanal i vidimo se tijekom vloga. Jebote, baš je hladno. Znači sad sam krenuo, jeo se nad sa Tokićem u gradu, idemo na bus. Možda nešto pojedem prije toga i onda idemo sa Zagreb. Znači ekipa, sad smo izlevali WC, inače se plaća 3 kune i samo jedan može ući, a mi smo oba ušli u isto vrijeme i boli nas ono stvar što... I ekipa, sad ne znamo kako izaći. Mi ne znamo kako izaći. Ekipa, uspjeli smo izaći na kraju. Jedva. I pitali smo nekog čovjeka kako izaći. Jedva smo izaći. Ja mislim idemo krivim putem. Joj da, to nema, to je slijepa ulica. Zašto nema naočale? Ko? Slijepa ulica. I evo ekipa, stigli smo u Zagreb, hladno je. Imaju za Zagreb. Znači stigli smo u Zagreb, sada idemo prošetat do, di ćemo? Idemo, znači dogovorili smo se ići u muzej iluzija, onda ćemo čekat Tešića da dođe, onda ćemo vidjet možda da li je Krunček u Zagrebu. I onda ćemo... Kaži brže, smrznut ću se. Da, i glavnom, ićemo di god u muzeje, u park. Proći ćemo sve živo ovdje, hoćemo ići do Maksimira. Da, idemo do Maksimira vidjeti za duksice ili nešto. Da kupi, šta ćemo u parku duksice gledati? U parku. Pa parku, Maksimir. Ili baš idemo tamo u... Ne, misliš u arenu? Da. O, idemo u arenu, ići ćemo u arenu, proći ćemo sve. Tako da ćete vidjeti sve u vlogu. Ekipa, ovdje u Zagrebu, gusto na magle! Ide u trči, alo, ćeš tići, ženo! Mrzavam se koč kapi, Ovako, ekipa, mi na kraju ne idemo u muzej iluzija, jer ne radi, žalim se. Zato je preskupa ulaznica, ne troši nam se pare tu, pa možda odemo do arene, još negdje pa tamo potrošimo na hranu i to. Mi smo se ovdje pogubili, ne može naš tramvaj, ni bus, ni ništa. Da. Bože. Ekipa, stigli smo u tramvaj i napokon. Da. Znači ovo je tako moderno, znači kad dolazite na srednja vrata imate ovo za pokaznu.
bre, dobro, mi to u Rijeci nemamo. Znači ovako ekipa, mi smo toliko glupi da smo fulali dva tramvaja, sada idemo do Arene Zagreb, znači na kraju, kao što sam rekao, nismo išli do Muzeja iluzije, tako da idemo ipak, znači dinamo. I znači, imam osjećaj kao da mi neko u uši zabija čavle, koliko mi je hladno. Da, zato imam kapu. Uglavnom idemo do pekare Arene, nas je sa, kako se zove? Pekare Arene! Do Arene Zagreb. I naći ćemo se sa Tešićem, upoznat se s njime i možda otići na kavu. A kasnije imamo snimanje za Džumus. A daj, nemoj mi tako zloče, sajde. Šta je ovo, ej? Alo, šta je ovo? Neko skađa? Ne, poletilo je. Šta je ovo, jebate? Pelikani. Ekipa, nas ovaj Google Maps zajebava, jete, mi ne znamo ni di idemo uopće. Ekipa hodnao po Savskom mostu sada. Tešiću, oprosti ako kasnimo, a znam da kasnimo. Jer je sad već 11. A trebali smo doći u 11 sati. A snimanje 12:30, ne znam da li će ustići ekipa. A na veze. Tešiću, ja ti se ispričavam ako gledaš ovaj video, znam da gledaš. Pokušat ćemo što prije doći. Evo ljudi, sad smo blizu arene. Tešić još čeka, rekao mi je da je došao. Tako da ono. A Tešiću, vidimo se za 2 minute, ono, a vama je to za 3 sekunde. Nakon pola sata hoda došli smo do arene, napokon, toki ću čekaj imaš da reći. Namješta si haljinu. Haljinu. Znači ekipa, došli smo do arene. Lik nas čeka 2 sata, je. I napokon, je. Di si, mačor? Šta ima? Ništa, evo. Mi smo se opet pogubili, tako da smo sad tu stali na tramvaj, čekamo tramvaj i onda idemo u Jumbo studio i sunce mi ide u facu. I nadam se da nećemo zakasniti. A naravno da hoćemo. I sad idemo. Samica. Ide taman. Ja taman mislio Češa ljusiti stope da mi ovu kosu se popravi. Znači evo taman dolazi tramvaj, tako da se čujemo u tramvaju. Ekipa, stigli smo u tramvaj. Sad putujemo do Jumbo studija, odnosno 24 sata. Nadam se da ćemo brzo doći, javimo se kad izađemo. Lijepo je biti u društvu youtubera, svi kamere tu nešto vade, a? Da, ono, Tešić namješta fokus na svoj Canon, koji? 600D. Mora se spomenuto. Mora se spomenuto. Kostić tu uživa u prekrasnom pogledu na nas. Da, i sad idemo prema 24 sata, idemo u studio. Jako smo blizu. Da, i jako daleko. Jako... Uglavnom, ljudi, možda ćemo malo kasniti. Ja ću, pa preuzimam, ti odi tamo vlogat, ja ću ovdje vlogat. Da, može, sad nas ne stranu. Tako je. Da. Ovako, znači, idemo sad do Jumbo studija. Jako smo blizu. Fali nam još jedno 20 minuta pješke. Izgubili smo se bili par puta, ali nema veze, ipak smo prvi put u ovom gradu. Mislim, ono, prvi put sami. Tako da, ono, sad ćemo ići u Jumbo studio. I nadam se da ćemo upoznat sve koje treba. Ja čekam da dođem tamo. Tokiću, šta radiš? Češljam kosto, pa neću ići u studio ovakav. Zašto ne? Pa zato što sam ružo. A da, pa nisi ti ja, ovako nemamo zgodan. Nemamo sliko su kao ti, da. Kole voli biti ovako ambivalentan sa ovom frizuricom. Pa da, da prolazi kroz ovu buru i sve. Pa ne možete vi biti zgodni kao ja. Ovo Kostić glumi trkački auto s ovim... Još malo ćemo spoilere napraviti. Jesi popravio frizuricu? Jesam. Što znači, nije mu ništa bilo uništeno preko. Da, lik nije ništa napravio. Evo ekipa, jako smo blizu Jumbo studija. Tako da ono, sad se pripremamo. Šta će biti ono, možda nam daju izazove neke, možda na... Možda nam daju neke izazove, možda budemo, ma ne znam šta će raditi, ali znam da će nas ubiti od posla. Makar su meni tako rekli, rekli su meni da će me onako, gospodine, rekli su da će me doslovno izmaltretirat, da, i da rekli su mi da nemam 16 godina, da ne vjeruju. Zato što izgleda ko stara. Zeba. Vidi ovo, šta je? Imaš 16 godina? Imam. A ja imam 19. Še? Šta ti imaš 19? Ko je tu njih u ponedelja 19? Uje. Ti imaš 16 godina? Ovo je za thumbnail. Za thumbnail. Clickbait napravi. Ti imaš 19.
Nisla, evo imam pas za dokaz, mislim punim ponedjeljak 19. E, ja mislio da on ima 16. To mi svi kažem. Ekipa, jako smo blizu Jumbo studija. Bojim se, jo, hvata me trta, Ekipa, ja ne znam ništa da li se smije snimati unutra, tako da ako se ne snima, vidimo se vani. A ako se snima, onda ću vam pokazati unutra sve, tako da vidimo se unutra. Možda. A, Ivana. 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 Ne, kako se zvala? Koja? Ona, kad će rekao da se svira. Mateo, kako se zvala? Julija. Julija. Romeo, Romeo, jesi li kuću pomeo? Julio, Julio, krumpira sam gulio. Završili smo dio snimanja, sada idemo opet nešto snimat, tako da sjajim kad završimo sa svime ovime. Završili smo sa svime! Šta kažete, ekipa? Ništa, vota. Hladno. Bilo jebeno danas. Ostavljamo u šoku. Džumbus, vidimo se! 24 sata, vidimo se uskoro, valjda, nadam se da ću proći. Da. Snijamo vlog, pa ono. Može. Šta, slika? Ekipa, znači ovo je vjerovatno zadnja scena u Zagrebu. Sada idemo prema kolodvoru. Nadam se da ću možda i tamo nešto snimit, ako ne, onda se vidimo kad dođemo u Rijeku. I to bi bilo to za ovaj vlog, nadam se da vam se svidio, trenutno je 3.40 ujutro, došli smo iz Zagreba, ja sam hiperaktivan, ne znam zašto, iskreno, ali i umoran sam naravno, i lik je našo kikiriki u busu, da, i ko nije shvatio, odnosno nisam uopće snimio, ali smo zakasnili na bus, pa smo trebali čekati 3 sata sljedeći bus koji je išao 1.15 ujutro i došli smo sad u 3.30 ujutro u Rijeku. Tako da nadam se da vam se svidio vlog, ako je ostavite like, share, subscribe, sve živo. Nadam se da se vidimo u sljedećem videu koji izlazi brzo, do tada veliki pozdrav i vidimo se. Što imaš reći za Tokiću za kraj i da pretplatite se njemu na kanal Ivan Tokić, jede kikiriki koji je našao busu. Među zubima. Među zubima ti je i vidimo se u sljedećem videu. Bye bye.